Znači, skuter, bro, brate, samo skuter i ništa više. Kada je defile, drži motor u blokadi 3 dana, devojke na motoskupovima, AG, svih serovac, sve to stoji sa strane i posle kaže, a vidi, a, došla na moj motor, a, moj motor turira, evo ga ja. Sebra, šta je ovo? I veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Veliki poljučić za sve vas. Dobar dan i dobrodošli u novi klip, u novi motovlog. Kako ste, šta radite, jeste li mi dobro? Ja odlično. Ja sam veoma fast, zato što se vozim na svojoj Yamasi i automatski sam po defaultu veoma fast. Ajde, ode ćemo levo, moram nešto da vam pokažem, da vidite, ima se oduševite. Nadamo se da neće kiša da nas uhvati, da neće da pada. Kad snimimo klip, pa posle toga neka radi šta hoće. E, gledaj ovde, brate, mrzalo je dok krenu šahtu, nego su prefarbali ovako, brate, 3 puta. Znači, daleko bilo. E, tema današnjeg motovloga jesu tipovi ljudi slash bajkera na motoskupu. Mislim, ono, to može i da se primeni, ću, jebi ga, nije mi se vidio motor, to može da se primeni ovako, ne samo na motoskupu, no kao tipovi ljudi, tipovi bajkera, ono, koje ćete sresti u svom životu, a ne, počinje da kaplje. Broj 1, znači GS, znači čovjek na GS-u. Znači, čovjek na GS-u koji dolazi na motoskup, dolazi isključivo sa najnovijim modelom GS-a i to je bata koji ima najskuplji motor na motoskupu. Dolazi uvek u kožnom prsluku, a nemoj da padaš sad, Znači, to vam je bata koji ima najskuplji motor na celom motoskupu i uvek je to sve neko lepo i fino ponašanje. Sa određenom dozom, ja sam taj, ja imam najskuplji motor, vi svi ostali ste niža rasa. Uglavnom se parkira malo dalje, da mu u kojim slučajem neko ne bi zakačio ili ogrebao motor, pošto ipak jebi ga, znate, njegov motor je najskuplji. Njegov motor je uvek najčistiji na motoskupu i naravno obavezno sa koferima, kako to biva. Iako su naravno ti koferi po nepisanom pravilu uvek prazni, ali moraju da se šetaju koferi, ali me razumete, znači mora da se vidi da je to GS. Tako da ako neko ne zna, mora da zna da je to GS, da je to putni motor, samo zbog tih kofera, me razumete. Tako da koferi se sa motora ne skidaju po gradu kad se ode na kafu. Tako da ta neka priča, GS-oci ne idu na defile, šta bože svašta šta oni imaju da idu na defile sa onim starim krntijama, vrate, iz 80-ih, 90-ih godina, mislim, oni stvarno, vrate, nemaju tu šta da traže, ono, mislim, neće oni sad sebe da dovode u situaciju da ih vide sa drugim maturim motorima, mislim, ipak su oni viša klasa, razumete me? Nikome se ne javljaju na putu, zato što je ipak GS, znate, krajnja destinacija i rekli ste sebi, GS je GS i to je, da kažem, ono final destination i to je motor koji je tata svih motora i jednostavno je sve u jedno, možete da idete gde god hoćete, da radite šta god hoćete i zato se odlučio na kupovinu istog. Završili smo sa GS-ovcem. Drugi tip bajkera koji ćete da sretnete na motoskupu i na putu ovako tokom svoje, gledaj, ovo će udari, i tokom svoje vozačke bajkerske karijere jeste GSX-erovac. Dakle, GSX-erovac po nekom nepisanom pravilu to je model K6, K7 i to vam je ono lik koji od opreme ima otprilike samo kacigu. Što se ostalog dela opreme tiče, to je znači shorts, to su jadranke i tako se vozi po gradu, naravno u majici i to je uglavnom majica bijem ženu, ne ona majica sa kratkim rukavima.
ili ti siledžika, što bi se reklo majca bjevžanu. Ono, znači lik koji vozi motor zato što je cool voziti motor, a ne zato što, eto, voli da vozi motor. I ono, na motoskupu, uglavnom kad je oleši se od alkohola, kada je defile, drži motor u blokadi 3 dana, on je baja koji vozi GSX. Au, brate, pokisnu smo. Pokisnu smo. Beži, golube, dosta mi je više da me udaraju, brate. I taj Suzuki GSX-R ćete najviše sretati ispred kafića, zato što se uglavnom njime prevozi od kuće do grada. Retko kad ide negde da se vozi van. Kada je na motoskupu i kada je defile u pitanju, naravno da ne nosi kacigu. A evo mene na bilbordu, gde jasno kažem da je kaciga, to jest da kaciga život čuva. Tako da obratite pažnju na to. Znači na defileu motoskupa uglavnom se vozi bez kacige. I tu istu kacigu zakači na laktu, naravno, jer bože, on je šmekir, treba da se vidi ko vozi taj GSX-R, jel tačno? Tako da, pribegava tim nekim metodama prepoznavanja. Takođe, ukoliko ima suvozača na defileu, to su uglavnom devojke ili ti devojčice koje imaju onaj Texas shorts na kome pola dupeta viri, a ukoliko je to plavo-beli GSX-R, to su po pravilu nepisanom, znači crne helanke i tangi, naravno. To je otprilike tip devojaka koji se vozi na GSX-R-u. Idemo dalje, došli smo do lika na skuteru ili ti skuteraš. To je lik koji, kada ga vidite na motoskupu, tačno mu se u očima vidi oduševljenje zbog prisustva velikog broja motora i misli da je deo sve te jedne velike zajednice ili ti motoporodice, samo zato što je došao na motoskup na dva točka. Iako se skuter ne ubraja u motore, znači to je, da kažem, ono jednostavno nešto što nije motor, to je skuter i to je to. Dok on jednostavno ne misli tako, on misli da je skuter ipak motor i zato sa takvim vrstom oduševljenja dolazi na motoskup i divi se i poštuje sve ostale druge motore, ne znajući kakvi su vozači istih. Sebra, šta je ovo? To je čovek koji skuterom ide, znači, po gradu, vozika se, ide na motoskupove, uvek nosi opremu i, da kažem, veći je bajker od većine motorista, da ne kažem motoraša. Dakle, uvek ima neku zaštitnu opremu, ako nisu to motojakne, rukavici i slično, makar ne nosi shorts i siledžiku. Tako da bata koji, eto, jednostavno poštuje sport, poštuje ostale motore, ne gleda na ostale motore. To je čovek koji od skutera i stripovog GS pravi 100, 200 i 300 km u jednom pravcu istim skuterom bez ikakvih problema. Nije mu strano da vozi skuter daljim destinacijama. Kada je defile na motoskupu u pitanju, uvek nosi kacigu zato što želi da svojim primjerom pokaže da kaciga treba da se nosi, da je to jednostavno sastavni deo opreme za dva točka. Opet, kao što kažem, zbog tog oduševljenja, jednostavno voli tako malo da se provlači među ostale ljude, da se huliganiše itd. itd. To vam je jedna posebna vrsta ljudi, znači skuter bro, brate, samo skuter i ništa više. To je lik koji kasnije prelazi, znači, na neki maxi skuter kao što je Yamaha T-Max. Za njega su samo skuteri i ništa drugo. Naravno, svaka kategorija je priča za sebe, ali ovaj je onako nekako posebno za sebe. A to su, brate, devojke na motoskupovima. I generalno devojke ovako u saobraćaju što se motora tiče. Imate dve vrste devojaka na motoskupovima. Devojka koja je došla svojim motorom i, da kažem, ono, nosi opremu, ispravna je 100% i došla je zato što, eto, voli motore. I imate onaj drugi tip devojaka na motoskupu koja dolazi na motoskup u, da kažem, garderobi koja nije adekvatna za motore, naravno. A opet kažem, to su ili neke helanke ili su to Texas shortsevi i slično i slično, znači neko provokativno oblačenje.
Evo ga ventilator. I ona uglavnom šacuje ove GSX-erovce, ali ne razumete. Znači ona uglavnom tipuje njih, zato što su oni najpodložniji toj vrsti devojaka na motoskupu, jer ono, on će nju da popne na motor, on će nju da vozi posle, on će kao, a vidite kakvu p***u ja vozi, ja sam šake, ja sam frajer, ja sam najjači lik na motoskupu, bre. Tako da te devojke to znaju i one njima prilaze i da kažem imaju procenat uspešnosti od 99,9%. Znači idu od motora do motora, pokušavaju da se uglave, da sednu, naravno da turiraju i tako turiraju motor do iznemoglosti, a GSX-erovac sve to stoji sa strane i pozdrav kaže, a vidi, a došla na moj motor, a moj motor turira, evo ga ja, si vidio kakav sam frajer. I naravno sve to obavezno snima da posle pokazuje drugarima taj snima, kao vidi kakvu sam usmuvo, brate, vidi kakva je riba. Joj, majko moja, ne mogu! I na kraju imamo onaj tip ljudi koji dolazi sa predznanjem na motoskup, a to su ljudi koji kampuju. To su ljudi, znači, koji kampuju, imaju svoje šatore i uglavnom dolaze sa svojim lepšim polovinama. I tu su, znači, isključivo zbog druženja, dobre muzike, dobre zabave i svega što taj motoskup može da ponudi. Njih ćete vidjeti uglavnom ovako malo odvojene, jer šatore moraju da postave, moraju da parkiraju svoje motore i generalno dosta prostora zauzimaju, i onda su iz tog nekog razloga separisani. I onda su ono, znate, kao, a mi smo bre ispravni 100%, znači nećemo mi tamo sa ovim GSX-erovcima i ovim triperima da se družimo, znači mi smo, znači, ekipa za sebe, mi smo naši. Tako da, ljudi moji, to bi bili otprilike neki tipovi ljudi koje ćete da sretnete ono na motoskupu. I ovako, naravno, ukoliko vi imate nekog da dodate, pišite u komentarima ispod dole, obavezno. Ovde bih da odjavim ovaj klip, nadam se da vam se svidao, a ukoliko jeste i ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, obavezno ga podržite lajkom, šerite se svojim drugarima, recite za Fucking Riders, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se, odnosno pretplatite za još ovakvog sadržaja i do sledećeg klipa, ljudi moji, pa vidimo se, čao čao!